Lokalna kombinatorika podela Srbije na regione i konačno Zakon o udruženjima obeležili su parlamentarnu nedelju za nama. Lokalni izbori u dve beogradske opštine uzdrmaše stabilnost vladajuće koalicije. Mlađan Dinkić jasno poručuje demokratama šta da rade ako se udruže sa naprednjacima u Zemunu. Onda će Demokratska stranka morati da traže drugog partnera na svim nivoima vlasti. Mlađan Dinkić se sigurno šali, procenili su u stranci Borisa Tadića. Sistem ucena ne pokazuje odgovornost i ja ne bih to tumačila kao ucenu. Nije svejedno, u isto vrijeme Dinkićeva poruka i zakon o udruženjima koji kad god stigne u Skupštinu vlada pada. Ubrzat ćemo, ne padne vlada. Stranka Tomislava Nikolića pokucala je prvo na vrata bivše kuće i ponudila zajednički život u Zemunu. Zašto kuca na zatvorena vrata kada smo rekli da ćemo ostati opoziciona stranka? Ali naprednjaci imaju i plan B. Vi znate da se nikada ne bismo pojavili pred vama da nemamo ni plan B, ni plan V. A mi tačno znamo koji će plan i da urodi plodom. DS plus SNS u Zemunu ne bi bilo ništa novo. U Prijepolju i Demokratska stranka i Sandžačka demokratska partija i Srpska napredna stranka čine vladajuću koaliciju. Da li takva koalicija u Prijepolju postoji, ne znam i pravo da vam kažem ako postoji, mislim da to nije dobro. To ne znaju, ali pripremaju novu regionalnu stranku jer će Srbija biti podeljena na regione. Ovo je jedna šarena laža, ovo je jedan, još jednom podvlačim, privatan zakon jednog ministra i jednog ministarstva. Lako je LDP-u kada nema zemunske muke. A šta ako se ipak spoje Srpska napredna stranka i Demokratska stranka, da li je potreban neko treći? Oni imaju i više nego što je potrebno za većinu u obe opštine i u toj varijanti ja ne vidim smisao da mi učestvujemo, jedino ukoliko im nije potreban treći partner da igraju ringa raja zajedno sa nama, ali ja ne mislim da je to ni sa nas pametno, a njima to nije ni neophodno. Pitanje je hoće li se Raja, Gaja i Vlaja naljutiti ako nema Čika Paje. Žaklina Tatalović, Fox televizija.